Folk legenda Bora Drljača trenutno bije svoju najtežu bitku, a to je bitka za život. On ima nekoliko trombova koji se nalaze u blizini srca i neki od njih svakog časa može da pukne i da napravi haos. Životna priča ovog jakog čoveka svakome bi naterala suze na oči. On ima veoma težak život i mnogo gubitaka dragih osoba, a svi su tragično završavali počev od majke pa do braće preko dve supruge. Ja sam ratno siroče, kada sam imao godinu dana, majka mi je poginula, streljena je, a mene je držala u naručiju. Ja sam ostao živ. Posle kad sam odrastao, umrla mi je tetka koja me je dovela u Beograd. Posle toga mi je poginuo brat od strica u 22. godini, pa nakon toga rođeni brat pogine u saobraćajnoj nesreći. Posle su usledile smrti maćehe i oca. Ja sam sve to proživljavao kroz svoju karijeru. Imao sam ja karakter i sve sam to izdržao, kaže Drljača. Borina supruga Verica pre više godina izvršila je samoubistvo na užasan način, a njegova druga supruga Rada preminula je od karcinoma dojke 2018. godine.